onda imate 48,8% ministara koji nemaju odgovarajuću stručnu spremu, što govori opet o odnosu vlasti prema sopstvenom narodu, jer ako vi ne izaberete najumne ljude iz svog naroda, ako hoćete da napravite neki boljitak, onda to govori o vlasti da ona nema osjećaj šta treba narodu ponuditi, jer bi to trebalo da budu ljudi koji misle kao narod što misli. A vi kad postavite nekog stranca ili nekog ko je anacionalan ili antinacionalan, što mi imamo sve, znači imamo te, posebno u nevladinim organizacijama koje otvoreno rade protiv srpskog roda, čak i kad su u pravu, ne bi trebalo tako da se ponašaju, kao što su plaćeni da ne govore istinu. U porodici, znači vi ako imate nešto, to je osnovna, što kaže, zdrav razum. To je pitanje kulture, civilizacijskih tekovina. To ne rade, znači u drugim državama se tako nešto ne može dogoditi. Ja sam preksinoć, recimo, bio na jednom skupu, sedeo je pored mene jedan dalmatinac iz Splita, pitao sam ga odakle, kaže da je iz Splita. Ljudi kad su čuli da je iz Splita, oni su svi oko njega, kaže, ovi ovamo vole da pevaju dalmatinske pesme, oni su hteli da im pevaju dalmatinske pesme. I to mi odmah asocira, kad bi došao Beograđan u Split, da li bi svi se trudili da oko njega, da mu udovolje, da mu pevaju ono što on želi. Dakle, ja mislim da to govori u stvari o tom kakav je odnos ljudi i dokle je to došlo da taj neki antinacionalni element se ugradi u vlast i da budu protiv Srba u sred Srbije. Ja sam to više puta spominjao, meni je jako zanimljiv taj fenomen da u Srbiji je teško biti Srbin i da čak i vladari ne izgovaraju to kad kažu Srbin, ono odmah pomisli da bi trebalo da se menjaju ti Srbi. Po sistemu srpska posla. Treba menjati svest Srba. Kaže srpska posla, to je sve. Ne valja, to smo mi. Znači, u najgorom smislu se govori o Srbima u sred Srbije, što je samo dokaz koliko smo duboko okupirani. Dakle, više to nije samo pitanje obuhvata. Nije više važno što Srbija nema granice i što su neki delovi Srbije potpuno okupirani. Znači, to je Kosovo i Metohija, imamo strane trupe na svojoj teritoriji i ostale granice su neke pod znakom pitanja, da ne pričamo unutrašnjim, gde hoće u okviru regionalizacije dalje da nas usitne. Dakle, ovde je reč od zemlje, da to ja sam počeo sa tim da se na primjeru Srbije sve može razumeti, jer to rade one svuda, samo što smo mi u centru pažnje, a posebno sopstvene pažnje. Pa ne, mi moramo da mislimo i svoje kože. Znači, naravno da ćemo razmišljati o tome šta nam se događa. Ali dalje, pazite, mi imamo spomenike koji nas podsjećaju na okupaciju. Dakle, biti u zemlji u kojoj su spomenici, vi se klanjate, recimo, ajde da ne kažem svojim neprijateljima, ali nemate spomenike za svoje. Evo, dogodile su se mnogi bojevi, a u zadnjim ratovima sve što se dogodilo od 1991. godine pa na ovamo, pazite koliko je to vremena prošlo, četvrt veka, za četvrt veka mi nemamo ni jednog heroja, a svi oko nas imaju heroje, oni svi pišu nove istorije, mi naši kad pišu istoriju, oni sad pišu lažnu istoriju koju im nameće okupator. Dakle, mi imamo, jedini nemaju pravo na svoju istoriju, nemaju pravo na svoje heroje. Ali kad imate, recimo, u sred Beograda spomenik Nikoli Pašiću, koji je opljačko srpski narod zajedno sa svojim sinom i izgubio Berlinski proces, a imamo ga tamo, lepo su ga smestili. Da ne pričamo o nekim drugim hramovima, ali recimo imamo zanimljivu palatu u Albaniji koja bode oči zato što smo mi sa Albanijom u takvim procesima, u problemima sad u poslednje vreme, kako god ih zvali Albanci ili Šćipetari, ove naša domaća verzija Albanaca, dakle, mi imamo sa njima problem, ali pritom ne pada nikome na pamet da, na primjer, ta palata se nazove drugačije.
što bi rekla, ko je čuvao Josip Broz, zašto čuvaju sve ostale vlasti, ostaje nam veliki problem zašto mi tako razmišljamo i ko smo to mi. Više je pitanje kako mi možemo svaku vlast da podržimo, a ona da ne uradi ništa u korist Srba. Recimo, zatrpana nam je Vinča. Mi o vinčarskoj kulturi ne možemo da saznamo ništa zato što su nam bukvalno stavili najveće deponije u Evropi na taj prostor, kažu po naređenju Josipa Broza, a nije važno ko je, a u svakom slučaju ako se toliko ljudi bori za neku istinu, kako je moguće da nijedan od vladara ne progleda u toj meri da bi rekao ajmo, možemo nešto da uradimo da se to ne događa. Jedan od dobrih primjera je Đorđe Arsenijević Emanuel, srpski general koji je iz Vršca za vreme vršačke smutnje otišao u Rusiju i branio Rusiju od Napoleona. Znači, taj general je pobedio Napoleona i oterao ga sve do Pariza. Znači, niko ne slavi tog generala i ne znaju ljudi. Ja sam čak i stajao pored spomenika u Vršcu i pitam, samo u Vršcu ima spomenik, samo jedan spomenik ima u Srbiji, i stojim pored njega i pitam jednog studenta, saznao sam od njega da je student, kažem, ja mogu da vas pitam, i on mi reče, kažem, jeste čuli za Đorđa Arsenijevića Emanuela? On me gleda onako belo, kažem, evo, pročitajte ko je to, ako nije problem. I on kad je pročitao, on kaže, to mi nikad nismo učili. Znači, govorimo o tome da mi ne smemo da budemo ponosan narod, mi nemamo pravo na, i kad govorimo, verite, sad one pokušavaju i Nikolu Teslu da oblate. Evo, sad sam imao pre neki dan čast da čitam tekst u kome su mu pronašli da je on, ajde kažem, eugeniku favorizovao u svoje vreme. I nevjerojatno je šta ljudima padne na pamet, pritom je zaista velika stvar znati šta je to, koje je to fenomen i zašto je tako govorio Nikola Tesla. Ali ne, ako ikako imamo šansu da nešto oparamo od tih naših velikana i najveće faze, znači nemamo pravo na neke svoje, na tu prošlost moramo da zaboravimo kako god je bila, bez obzira što mi mislimo da je ona časna, dakle moramo da zaboravimo ono što je vredilo, a ne dopušta nam se da danas nešto uradimo, jer ovo je zemlja bez proizvodnje. Svaki vladar bi prvo učinio sve da počne nešto da proizvodi, da bi imao šta da ponudi. Da, ta mantra koja nam se ponavlja o stranim investitorima, nama nije dopušteno da proradimo. Ja mislim, ako bi vladari hteli od ovog naroda nešto da učine, da bi narod baš sa puno volje gradio tu svoju bolju budućnost, bez obzira kakve su okolnosti, samo da nas puste na miru. Ovde je samo reč o tome da svaki vladar treba da traži, a to čuo sam da je to radio Milošević, ali mu nije uspelo. On je u nekim susretima sa zapadnim političarima i diplomatama rekao, ali možete vi samo da nas pustite na miru, sve će biti to kako treba. Dakle, ovde Srbija je zemlja koja vapi za tim da je neko pusti na miru i neka oni rade to što su zamislili, i istok i zapad, neka oni rade i pozitivne i negativne stvari kako god znaju, a da nas samo puste na miru, mi ćemo uspeti da ostanemo, da opstanemo, imamo dovoljno i resursa, imamo dovoljno kvalitetnih ljudi. Ako bi napravili svoj školski sistem koji je u skladu sa našom genetikom i našim mentalitetom, mogli bi i preko tog sistema da progledamo, mogli bismo da napravimo daleko kvalitetniju državu, mogli bismo da okupimo najumnije ljude, što nam sad nije dopušteno, upravo zato što kadrovi su bile problem i pri razbijanju SFRJ, jer su rasporedili tuđe kadrove na naše funkcije u sistemu. Znači, i Jugoslovenska narodna armija i SFRJ su razbijeni zato što su ubačeni strani kadrovi. Kad kažem strani, na primer, pun je Beograd stranih kadrova, bio i ostao. Znači, mi stalno imamo strane kadrove, imamo stalno obaveštene službe, sve one koje riju, pa nevladine organizacije, sekte, pa bezbroj partija, sve je to
sve su to instrumenti za razbijanje nacionalnog ujedinjenja, neke sabornosti, mogućnosti da stanemo na nogi i da nešto uradimo. Da, to je zanimljivo da nas oni napadaju baš tim nenaoružanim vidovima agresije i čini se da mi moramo i uvek smo i bili izloženi takvoj vrsti agresije, jer to jeste priroda zla kao takvog. Mi taj mir koji tragamo i koji moramo da zadobijemo, upravo čini mi se možemo da zadobijemo borbom za slobodu, pogotovo je ta slobodna odluka koja mora biti utemeljena na onom što mi jesmo, jel tako, kad se suočimo sa sami sobom i negde u sebi pronađemo onaj najdublji naš izražaj pa se izrazimo u vremenu i prostoru, i onda moramo da počnemo da učimo sebe i druge, jer vam se ne čini da je posebna polje agresije koje oni posebno pridaju pažnju upravo obrazovanje? Pa to obrazovanje je već više vekovno. Svi ovi procesi u kojima se mi sad nalazimo su više vekovni. Ljudi da znaju da je recimo od 1700. godine, od kad su pa na ovamo, kad je masonerija se izorganizovala do ovih mera da imaju loži i sve to, da je to takozvana svetovna prosvetiteljstvo, kao tako. Oni pokrivaju praktično taj svetovni deo, što znači i prosvetiteljstvo i škole i sve to. Masoni vladaju sa tim, crkva ima svoju, ili ta sakralna imaju svoju ulogu, oni isto vladaju narodima i oni uče ljude kako da se ponašaju, kakav odnos prema stvarnosti da imaju, znači pošto ima jako mnogo religija, naravno kad kaže jako mnogo, podrazume se ove klasične ili priznate religije, ali imaju mnogo više od priznatih. Dakle, svaka ta... Koji je uopšte taj, ja sam se uvek pitao, koji je to meritorum koji je usvaja ta tačka u kojoj se donosi odluka šta je priznato, šta je nepriznato. Ovde se stalno u stvari kao suštinska pitanja, čini mi se, nameće nemanje vrednosti kao takve, nemanja uverenja i da se ceo nas um zasniva na špekulaciji. Imate te mistične izvore moći u demokratskim sistemima koje se zovu nezavisna regulatorna tela, koji su donosioci istine u smislu estetike, pa oni odluče onda koji je film za 12 godina, 14 ili 18, ne znam po kojim kriterijima oni odluče. To je počin kažem, oni prave kriterijima, ali pazite, govorimo o vekovima unazad, vrlo je simptomatično to kako je iskreirana istorija, da mi uopšte ne znamo, zaista, ne znamo, prvo niko, nijedan narod na planeti ne zna ko je taj, znači o sebi ne znaju, zato što je istorija brisana, prekrajana, religija je toliko uticala da sad, ja sam već u nekoliko knjiga to spominjao, šta se sve dogodilo kroz istoriju sa Biblijom, znači sad su sve uradili samo na Bibliji. Tako da je vrlo čudesno na koji način je uticalo obe komponente, moram da dođem do našeg vremena da bi se dobro razumelo, znači obe komponente su neverovatne, jer vi imate na primjer čudesni 16. vek u kome, ja mislim da su oni, da je Fomenko u pravu, 9-10 vekova su ubacili u istoriju. Dakle, taj fenomen da 10 vekova nije postojalo, a zvanično u istoriji postoji, je jako zanimljivo. Onda postoje već dokazi da stara Grčka i Rim, da i jedni i drugi nisu postojali u to vreme, pa nije bilo ni tog jezika. Ovde sad reč o tome, kad vi slušate Rusa da izgovori neku grčku reč, onda se pitate da li je tetrad grčka ili ruska reč. Ja sam učio ruski jezik, pa onda se iznenadio kako u grčkoj piše na sveski da je to tetrad. Znači, znam šta je tetradka. U svakom slučaju, mnoge čudesne stvari se događaju u vezi sa jezikom, ali za istoriju, ako pročitate recimo Nikolićeve knjige, vidjet ćete, Nikolić u Nemačkoj živi,
On je vrlo zanimljiv jer je dokazao gde se sve nalazi Ćirilica, odnosno Vinčansko pismo, ali pošto je to, kad neko kaže Ćirilica, da se gleda premostio ogromno vreme, to je gotovo 7000 godina. Prvo fonetsko pismo. Pazite, kad vi to, to je drskost reći da Ćirilica liči na Vinčansko pismo, ali kad uzmete Vinčansko pismo, ono što mi o njemu znamo i poredite, ne postoji ni jedno drugo pismo koje je toliko slično. Dakle, ne postoji tolika sličnost, ni približna naša sličnost, gotovo 80%, a ove ostale ne mogu ni da pređu 20-30%. To je jako važno za istoriju, radi istine je jako važno. Dakle, to Milanko Nikolić govori i piše u svojim knjigama, pa onda šta je on isto, sjajna knjiga Karlo Veliki nije postojao, postojala jedna knjiga Karlo Veliki možda nije postojao, ali onda posle toga on zaista napisao sa dokazima i francuskih i nemačkih naučnika da Karlo Veliki nije postojao. Ako nije postojao Karlo Veliki, šta je sa onda sa istorijom koju uči ceo svet, ili šta uče Evropljani, šta uče Francuzi i Nemci? Kako je moguće da do te mere da bude fabrikovano sve ono što mi učimo u školi? Dakle, mi sad ne znamo šta je istina. Kako doći do istine? Kad bi se udružili ti vladari koji se neće nikad udružiti, kako je to sad, kad bi se udružili, onda bi trebalo da svi budu za to da se sazna naše poreklo svih nas, i onda bi vjerojatno poput Anatolija Kljosova saznali da je najstariji gen tu negde upravo iz oblasti Vinče i Lepenskog vira, najstariji na planeti, pa onda da su odatle Rusije sa tog prostora pre 3500 godina otišli u Rusku Niziju, da su iz Ruske Nizije jedan deo otišao u Severnu Indiju, i da to objašnjava sličnost srpskog jezika i sanskrita. Znači, sanskrit i srpski jezik se podudaraju sad u ovom vremenu 20%, i to je u svom doktoratu dokazala unuka Rabindranata Tagore. Dakle, ovde je reč o tome da mi zaista jako malo znamo, izgleda nikome nije ni stalo do toga da se zna, i zato je taj školski sistem opasan. Jer sad šta se tu događa, budući da ja, nije lepo da samo pričam teoriju, red je da vam kažem da ja već više godina nastojim da me prime u nekoj gimnaziji, bilo koji direktor, da mu ja kažem da bih volao da održim predavanje o sadašnjoj Ćirilici. Pa ta Ćirilica je zaista bila, zvala se do vremena Vuka Karadžića Kurilica, a pre toga, naravno, mi je zovemo, koji malo više učimo u istoriju, zovemo je Srbica, i to je isto pismo koja, ili isto po poreklu sa Vinčanskim pismom. Ono što je isto zanimljivo, naša azbukva je potpuno identična sa ruskom azbukvom. E sad bih rekao opet neko kako kaže bukva azbukva kad se kaže azbuka. Ne, azbukva je, su bukvi slova, a bukvar je slovar. Znači, slovarica, mi to kažemo bukvica, slovarica, znači sve to. Dakle, mi znamo što je azbukva, ali nećemo da zovemo tako, jer to su glosatori radili vekovima unazad. Znate, plaćenike koji su imali pravo, a i u pravu su učestvali uglavnom, dakle, govorimo o glosatorima, logografima, koji su znali da preimenuju kompletne narode, pa na primjer Etrurci su nastali od Etrusa, znači Etrusi, sad da ne bi bili Rusi sad, ili Rasi, ali mi smo Rasi, i mi smo Rasi, Rašani i Rusi su Rasi, dakle, pazite koliko je sličnost između ta dva naroda. I sad dolazimo u 21. vek gde neko želi da Rusi ili Rasi jedni i Rasi drugi ratuju jedni protiv drugih. Dakle, ovde Rašani, da, kako je moguće da nekome padne to na pamet,
I pritom ja mislim da bi trebalo osnovni kriterijum ovom narodu da bude, kad bude bilo kod koga birao i bilo kada birao, da on ne učini nikad taj greh da se bori protiv svoje braće. Dakle, ovde je reč o tome da ne sme da se bori Srbin protiv Rusa, ni obrnuto. Znači, i Rusi moraju da brinu o tome, i Srbi moraju da brinu o tome. Zato što smo mi Rusima jako mnogo pomogli kroz istoriju, a i oni nama. Dakle, ja kad kažem jako, mi smo mali, pa kako smo mi pomagali, ali pogledajte vi koliko je generala srpskih Srba branilo Moskvu. Dakle, koliko čuvenih generala je branilo Moskvu, i eto, ja sam rekao jednog od njih koji je Napoleona vratio do Pariza. Dakle, reč o naučnim pristupima. Ovde nije reč samo o pitanju o ljubavi. Dakle, ovde je zanimljivo da je... Znanja, veštine. Da, da postoji i naučni dokazi da je ta azbuka zapravo proistekla iz našeg molekula DNK. Dakle, jako je važno da je, recimo, Genadij Ljasin napisao knjigu u kojoj je pokazao kako izgleda struktura azbuke i kako izgleda struktura molekula DNK i koliko su one usaglasne, odnosno aminokiseline u molekulu DNK, dakle struktura. One su, znači, organski, znači, mi moramo da shvatimo, pa da, ali kad već učimo nešto, moramo da shvatimo koliko je to važno da sačuvamo svoje pismo. Yes. Jer opet Igor Garijajev je sa svojim timom naučnika dokazao da jedan deo molekula DNK razume reči. Dakle, jedan deo molekula DNK za koji su smatrali da nisu znali zašto služi, taj najveći deo koji se smatrao i šljakom, znači prosto nepotrebnom, ispostavili se da razumeju pravopis i pismo, što znači da ako neko hoće da opstane, on mora da govori svojim jezikom i da piše svojim jezikom i da ne dozvoli da mu neko nametne svoje pismo. To znači da Kinez treba da čuva svoj jezik, da je svoj, evo, umalo nisam rekao Hrvat svoj, ne znam. Oni mučenici. Ne, zato što bi bio u problemu, mislim, ne. Da, oni... Hrvat, možda mi svi govorimo hrvatskim jezikom. Da, to je problem. To je jako zanimljivo sada što ste rekli, to je negde i slaže se i sa duhovnošću ovoga naroda i sa učenjem, da se ta duhovna stanja beleže i u genetskoj strukturi. Time su se bavili i psiholozi, psihijatri. Jovan Striković je pisao neka upravo to, znači da nas ne određuje materija koja jeste, nego da ipak mi tom voljom negde upisujemo sami sebe i upisujemo se u taj letopis i možemo, ali treba da govorimo upravo ono iz nas što, i da se taj krug i da budemo provodnik te volje i da je ispovedimo i da onda objasnimo jedino tako sami sebi, i da onda možemo i da baštinimo znanje u sebi, čak i na toj molekulskoj genetskoj strukturi, da je zapisujem, ne bi li se doveli eto opet u stanje tog jedinstva, a ne u ovom razdrobljenju, jer ipak na kraju krajeva svi smo mi negde potekli, jel da, i u nekom smo rodu, prvi rod Srbi i Rusi, a ovi naši daleki rođaci, oni su se mnogo zaboravili. Pa da, ali da vam kažem, jako je važno da se shvati u pristupu problemima uopšte, da svako radi svoj posao. Dakle, ja se nikad ne ljutim na neprijatelje, mislim, mi smo to učili i hrišćani, da treba sa neprijateljima, ako ih ne voliš, onda možeš bar da ih uvažiš takvi su kakvi su. Uopšte kao oficir smatram da treba neprijatelju poštovati, znati šta su njegove dobre i loše strane, i naravno ukoliko je moguće iskoristiti loše strane ako se braniš posebno. Mada ima tu isto nešto što je pisao Alfred Krauss u svojoj knjizi Uzroci našeg poraza, jedno nevjerojatno važno stvar koju su zaboravili naši vladari,
a to je da ne smeš nikad da obećavaš neprijatelju da ga nećeš napasti, jer mi stalno pričamo kako ćemo sa svima biti u dobrim odnosima i da ćemo se braniti ako nas neko napadne. E to je govorio Josip Broz Tito, ali Alfred Krauss je rekao, ako to imate takvu filozofiju odbrane, onda ćete bilo kad, sa ovo pitanje je trenutka kad će vas neko napasti. Prizivate neko. Znači vi zapravo stalno govorite da nećete napasti, što znači dajete mogućnost neprijatelju da on se sve vreme sprema za napad i kad je spreman onda te napadne. A ovde znači to se nikad ne izgovara. To je on nas pokušao da nauči, ne misli samo nas, nego sve koji se brinu o odbrani. A drugo je što ne sme isto da izgovara posebno vladar, a to je da ja ću to da uradim. Dakle, nikad se to ne izgovara, jer to nije ni umno, nego se to uradi. Ako može da uradiš, ti to uradiš. To kao kad bi ja rekao nekom, sad ću da te udarim, i to svaki put pretim, i onda on mene udari. Svakom slučaju, ako ti to možeš da uradiš, to uradiš, a inače je nekulturno pretiti bilo kome iz bilo kog razloga i reći ja ću to da uradim, ako vi budete to, ja ću ovo. To se nikad ne radi. Dakle, to su dve greške koje ne smeju da se ponavljaju, one su u poslednje vreme izgovarane i opasne su po narod, tako da narod mora da razmišlja o tome kada odlučuje. Ja nikad nisam za to da odlučujem o vlasti, niti sam u tim partijama. Uopšte me u tom smislu me politika ne zanima, iako me ona jako zanima, da neko ne misli da sam političan. Ne zanima vas ovaj oblik politike? Ne zanima me to da budem deo sistema u kome ću izgubiti svoju samostalnost u mišljenju, jer vi ako uđete u neku stranku, vi onda imate mozak koji mislite. Dakle, nećete misliti svojim mozgom, nego ćete misliti mozgom vođe. Zadati. I to je, pošto je to što bi rekli u našem narodu, od kad je prase rep zavrnulo, dakle, besmisleno je ući u neki sistem, postati sistemac i posle misliti da si slobodan, jer je i to neka vrsta neslobode u još neslobodnijoj državi, pa je još na nižem nivou nesloboda. Tako da ja mislim da svi tu rade svoj posao, zato nisam nikada, meni ćete naći da napišem na primjer u nevladinim organizacijama i da čak nabrajam i imena ljudi, pritom nema ni jedne etikete, nigde nema mržnje u tome, ja samo kažem šta oni rade i za koga rade i koliko su plaćeni i gde sam to saznao, to je informacija, a pritom jako oni to više i ne kriju, pa ne, sad to ja vidim pre neki dan, Jakšić je jako, toliko je bio pre neki dan u Ćirilici pričao, pošto su njega stavili na spisak plaćenika, onda on kaže kako jedva čeka da uđemo u Evropsku uniju. Sad pazite, naravno, evo, ja moram redi da to kažem, i ovog puta ne možeš, ti možeš da poštuješ neprijatelja, ali ne možeš da sarađuješ sa njim. Dakle, ovde je reč o tome, možeš da ga poštuješ zato što je i lepo da ga poštuješ, to je sad već pitanje kulture i neke civilizacijskog odnosa, ne možeš da ga voliš, to nije normalno, potpuno je neprirodno, možeš i da ga poštuješ, ali da radiš za njega, da radiš protiv svog naroda zato što ti neprijatelj nešto nalaže, e to zaista izgleda neprijateljski. To je bolest. Pa to nije, znači to je blago rečeno, nije lepo da se to radi sopstvenom narodu, da ti radiš ono što ti kaže neprijatelj, a onda pustiš neprijatelja. Najbolje pustiti neprijatelja, on radi svoj posao. Ako već si nemoćan, pustiti to njemu, neka on radi. Ako nevladina organizacija radi protiv Srba, onda oni rade svoj posao, svi će to videti, a ne možeš da još ti stimulišeš. Ono što bi ja uradio da sam negde u toj mogućnosti, ja bi im oduzeo financije naše. Naravno. Dakle, oni bi dobili samo te koje dobiju sa strane. To je prvi korak. Zato što nije lepo da vlada plaća nevladine organizacije, a nevladine organizacije dokazano, recimo neke, ne sve, da se ne razume,
ima jako mnogo nevladinih organizacija koje nisu političkog tipa, mislim. Naravno, naravno. Ali ove koje, ove za koje se zna da rade, misli se na Soroševskog, naprimer, ova, ove koje rade za NATO na ovom prostoru, tako to je prosto neuputno raditi tako. Možda da veriš, recimo, kad gospođa Milić priča onako s ponosom o tome kako ona radi za NATO, a pritom je taj NATO nama ubijao ljude, pa da su nam ubili samo Milicu Rakić, već su se dovoljno ogrešili od nas, naš narod, od sve nas koji znamo da to nema pravo niko da uradi, posebno što mi nismo nikad raketirali ni njihove uređaje, a kamoli da smo otišli na neki prostor sa kojeg smo iz aviona raketirali neki njihov grad. Evo, kako kažete, lepo hrišćanski, ne daj Bože da bi to uradio. Dakle, mi nismo otišli svojom flotom u neko more blizu Kalifornije i da tamo. Meni je isto smešno kada, recimo, Sjedinjene Američke Države se bune što u Crnom moru ih nadleću ruske avione. Pa čekaj, kako, šta ćete vi u Crnom moru? Mislim, kako, šta traže američke neke flote tamo kod Kineza ili u Crnom moru i tako. E sad, kad neko to razume da je to normalno, e tu počinje priča. Znači, da, ovde je reč o tome da samo prepariran čovek koji ne misli može da kaže da je normalno da bude neka flota tamo kod Iraka, da bude neka kod Kine, da neka bude u Crnom moru, da neka bude u Jadranu ili Sredozemnom moru. Dakle, kako padne na pamet normalnom čoveku da to izgovori i da tako misli. Dakle, ovde je reč o tome da bi upravo zbog toga što je to moguće, da postoje takvi ljudi koji se čak i bore, kaže, zamislite, pa kako si ti da zamisli da on to kada je on moćan? Pa čekaj, reč o tome, jeste on moćan, ali kako je došlo do te moći? Da li je moguće da ti kad je neko moćan ne želiš da i dalje misliš svojom glavom, nego hoćeš da taj moćnik uradi što mu padne na pamet s tobom? I misliš da je to normalno. Dakle, nije normalno sve to što rade, inače Sjedinjene Američke Države, onako uzgredno da ubacim, imaju taj koncept istorene odbrane, koje je po njih jako opasan. Oni nisu uopšte svesni toga da to kad ti svoju snagu disperzuješ, da, udaljiš iz svoje zemlje, kako zamisliš to u 21. veku da ćeš biti odbranjen? Dakle, ja mislim da je jedno od razloga što su oni ono uradili u Njujorku i sa bliznakinjama i sve ostalom, da bi dokazali kako su opasni teroristi, upravo je cilj bio da malo više ulažu u unutrašnju odbranu, jer su njihovi kongresmeni pre toga, čak par meseci pre toga, zaključili da one uopšte nemaju dobru odbranu unutra. Sad to tako ima infrastruktura, ima se stvarno kako su oni zamislili, inače kad to kažem, ajde, kako zamislili Amerikanci odbranu, unutrašnju odbranu, kada imaju tri procesa, proces afrikanizacije, islamizacije i hispano-latinizacije. Kako su oni uopšte zamislili svoju budućnost kad oni nestaju na sobstvenom prostoru, i koga će oni i kako oni mogu da pobede nekoga na planeti u ovakvoj krizi u kojoj se nalaze svi zajedno, pa i Evropska unija. Znači, oni koji bi trebalo da napadnu sad Rusiju i Istok, oni su sve slabiji, to su slabiji iz dana u dan. Znači, njihova moć opada, a trebalo bi da uđu u ovaj završni okršaj sa civilizacijom koja stoji naspram njih. I, znači, taj rat koji će oni sa sigurnošću izgubiti je stvarno problematičan. Znači, zapad imaju crlja ka istoku, a ishod se zna unapred. Oni nemaju, kad pogledamo efektivno, oni u stvari nemaju više vojsku u klasičnom obliku. Oni nisu ratovali, nesposobni su da vode konvencionalni rat. Oni beže od čoveka kao takvog, oni se oslanjaju na tehniku. Baš juče sam pričao sa jednim svojim prijateljem o tim tako notornim stvarima koji nam promiču zbog mase propagandnih informacija. Kako se osjeća čovek koji biva upošljen na američkom nosaču broda, na nosaču aviona, da,
koji kreće iz svoje kuće za neke dnevnice, boravi negde, sve vreme mu se brifuje mozak da on ide nekog nešto da brani, a on dođe ispred obala neke tuđe zemlje, makar on bio i kuvar, i učestvuje u paljenju, u bombardovanju i tako dalje, i on posle treba da se vrati, i šta on ostavlja u informatičkom tragu, u duhovnom gradu sledeće generacije. Njegoš je rekao, junaštvo je car zla, svako je ga i piće najslađe duševno, kojim se pjane pokoljenja. Kojim će to pićem oni da napjane svoja pokoljenja, da bi oni razvili taj mit o potrebi za borbom i odbrani Americi? Oni upravo rade suprotnost, mnogi od njihovih veterana su najveći neprijatelji takve politike. Oni ispovedaju sasvim nešto drugo onog trenutka kad se malo odmaknu, pa se prestanu bojati za sopstveni interes, pa im možda negde i proradi savest, i oni su možda i najveći svedoci tih njihovih nepočinstava. Ja mislim da je to, sad dobilo je neku novu dimenziju, da je sve to dublje nego što mi uopšte shvatamo, iz prostog razloga, da, kad se razmišlja sad kako vi to govorite, to je kao da razmišljate o duši, kao da razmišljate o tome šta će biti sa tim dušama, ajde i pokolenjima i onome što oni će preneti preko molekula DNK na svoju decu i svoje unuke, zaista zapis. Da, u te zapisi zaista to problematična budućnost u svakom pogledu imaju i tu vrstu problema, ali zapravo kada se razmišlja iz te duševne sfere, onda se dođe do nekih drugih razmišljanja, ajde kažem mnogo dubljih. Na primjer, šta je to čovek, zašto je tako čovek zao, dakle zašto je ovo planeta rata, zašto, koliko god mi govorimo sad i večeras govorimo o tome, izgleda to što govorimo da je razborito, i ja mislim da većina ljudi gde god da nas sluša na ovoj planeti, mi sigurno imamo bar 80% ljudi u sebe, znači to ljudi prirodno govore, mi nešto ne govorimo što nije, što je neprirodno i što ne razumemo. Mi ispovedamo onu istinu koju vrlo prosto nosimo. Ali ovde je reč o tome da oni rade upravo protiv toga da se ne misli prirodno, dakle to je za njih najveće, najpogubnije, zato je da neko ne bude samosvestan, da neko ne bude svestan svog roda, upravo zato se i rade mnogi procesi denacionalizacije, dakle da oni smatraju, stvorci novog svetskog poretka, smatraju da je nacionalizam zapravo najveća pošast i najpogubnije za novi svetski poredak, da neko zna ko je. Znači, to je njima jako veliki problem. Dakle, biti u tom vremenu u kome je nekako linija ispred nas, možda na 20 godina, kada to sve uspemo da poneštimo, dakle, kada možda bude i taj konačni obračun između istoka i zapada, na planeti koja ratuje od postanja, dakle ne postoje vremena kada se nije ratovala, na planeti u kojoj čovek je napravljen tako da je moguće da je on klon, ne znam kad to kažem, zaista izgleda šokantno mnogim ljudima, ali moguće je da je biblijska priča da je Enoh, što bi rekla, napravio čoveka, a da je on zapravo Elohim, mislim na Elohime, Elohim da je došao s neba i da je napravio čoveka, i tako piše u Bibliji, a Elohimi su i u to vreme po Bibliji, Biblija na neki način istorijska knjiga, ratovali međusobno, a stvorili čoveka i napravili ta Božji sinovi sa čerkama čoveka, čovečicama, što bi rekli, napravili su klonove. Dakle, napravili su neku kombinaciju Božjih stvorenja ili Božjih sinova sa ljudskim rodom koji su oni napravili. Dakle, ovde, ako vi čitate Bibliju, ispostavi se
da čoveka nije napravio Bog, nego su ga napravili bogovi koji su se po Bibliji zvali Elohimi. Ako smo mi to, onda su nas zaista napravili ratobornima. A ono što je isto biser, ja ću najjednostavnije, budući da je, mi je to struka, doktor nauke iz teorije ratovanja, stalno sam razmišljao zašto smo takvi i zašto ratujemo, onda je došlo do jedne zanimljive procene ili kombinacije, šta mi pada na pamet, zašto smo takvi. Reći ću nešto što je prvi put u jednoj emisiji tako nešto govorim, a pišem u novu knjigu Osvešćenje, pa će to biti u njoj razrađeno. Dakle, postoji sedam tipova ličnosti, to je po teoriji, i postoji devet vrsta inteligencije. Vi kad pogledate, kad biste postrojili, to je 63 čoveka. Matrično je 7 puta 9, 63, to je 63 vrste ljudi. Oni su različito misle. Ali onda kad uzmete da postoji muški i ženski mozak, oni uopšte ne misle isto, znači muško i žensko uopšte ne misle isto, i to odmah uduplavate 126 načina razmišljanja. Ali ako dignete to na sedam nivoa koji su isto poznati, znači pošto mi smo i po vertikali se razlikujemo, onda to pomnožite sa sedam. I tako, ja sam neke matrice pravio da postoji 3248 način razmišljanja. I sad kako neko zamišlja da ti ljudi kad bi se opet postrojili negde, koliki je to niz, svi različito razmišljaju, kako oni mogu da se razumeju? Još govore različitim životom. Vi ste rekli malo pre, lepo, šta je to misao? Evo, ja ću se vratiti malo sa jednog drugog stanovišta, pravoslavnog, novu biblijsku genezu, i tamo se kaže da su stvari, pad je i nastao kod tog pitanja i kreiranja misli, jer su oni jeli sa drveta spoznaje. Šta je uopšte spoznaja i potreba za preispitivanjem kao pitanjem, kao takvi, ko je doneo to pitanje? I izgleda mi kao posledicu tog pitanja, a zašto kažem pitanja i vrsta, vi sad, ja kad kažete vrste mišljenja, ja mislim na vrste pitanja, čovek se pita sa svojom okolinom, imamo u našem srpskom dobrom jeziku, čak se i pozdravljamo da budemo zdravi, pa se pitamo za zdravlje, i ta vrsta mišljenja i pitanja, onda kada ne živimo više puno, pa moramo i da se pitamo, jel da, apsolutno poverenje isključuje bilo koje pitanje, nekad smo bili u jedinstvu sa živim Bogom, pa se i ništa nismo pitali kao dete koje je u apsolutnom stanju poverenja prema ocu i majici, ono ništa ne pita i ne sumlja, ne i preispituje. I sad mi trebamo iz tih preispitivanja međusobnih, koje su podeljeni u te vrste mišljenja, koje su možda i bezbrojne i za svaku ličnost jedinstvene, trebamo da dođemo u stanje poverenja, da verujemo jedni drugima. Vi ste malo pre rekli jednu lepu stvar, da neki ljudi koji gledaju i slušaju sada nas, nam negde možda i veruju, zato što vide da mi verujemo ovo što govorimo. I sad, to je neka u stvari stanje gde bi mi zatvorili taj krug ratovanja oko tih pitanjima, jer mi obično kad se nešto upitamo i sebi dajemo te odgovore na različite nastave prema vrsti mišljenja. Pa da, ali tu ispade da je mističnije da budeš normalan nego da ne budeš. Znači ovde, zašto mističnije? Vratit ću se na ono prethodno. Pa da se razumemo, ako je toliko različiti pristup životu, onda ljudi lako dolaze do nesporazuma, a posebno još ako govore različitim jezicima, dolaze do nesporazuma, onda naravno... Šta sam teo, izvinite, samo još jedno. Evo vidite, mi idemo ka opravdanju pitanja i mi idemo ka opravdanju racionalnosti. I ne možemo da se otrgnemo od te priče, i onda mi tražimo od potrošača, od konzumenta, da njega pitamo
iz te podvojenosti da ono nečemu odluči, međutim ne, sva istraživanja sociološka govore da oni upravo se recimo kod procesa glasanja, koji je jedan par excellent prevarni sistem, se uvek i sve svodi na poverenje. Oni jednostavno nekome veruju ili ne veruju. Oni nemaju racionalnu metodologiju, recimo da pitamo prosečnog stanovnika Srbije šta je to poglavlje 24, ja mislim da 95% uopšte to ne zna, niti je, ima pojam o tome, ali nekomu nešto ispriča i on mu to veruje. Da, ili ja ne... mislim da ću ja umreti, da neću saznati. A posebno zakone koje Skupština usvoji, pazite, kad se neko pohvali da usvoji od 200-300 zakona godišnje, ja mislim, ko sad da mi ne daje, Bože da mi daju da to pročitam, mislim, šta da radim od svog jadnog života, samo ću da čitam zakone. Oni usvojili 300 zakona, a pritom ne znaš koji su za tebe, koji su protiv tebe. Mnogi su protiv. Najsmješnije kad kažu u Skupštini, imate da, 6 minuta za raspravu, objedinjen predlog, 50. Ne, pazi, negde natrčeš neku informaciju, kaže, potpisali su da NATO može da, na primjer, ulazi u Srbiju. Znači, onda dođe u narod, se skupi pa kaže, ne Srbija u NATO i ne NATO u Srbiji. Znači. Da. A zađaba si to kad je tamo negde potpisano. A ti mu dao ovlašćenje na izborima i ja, evo sad, pošto to uvek utiče na narod, ja nikad ne izlazim na izbore. E sad, zašto je to važno? Pa zamisli kad mi ne bi izašli na izbore, šta bi se dogodilo sa vlašću? Mi ne bi bila legitimna. I tada ništa ne moraš. Ali onog momenta kad ti daš legitimnost vlasti, one 4 godine ti rade. Ali bilo bi dobro da ti rade da nas služe od tebe, ali ne ti rade o glavi. Znači, malo vulgarizom, nije to uvek baš tako. Ali u svakom slučaju, ti njemu daš mandat, daš mu pravo i on onda 4 godine nešto radi. To što radi, misli da je najpametnije. Sad, što kad gledaš sa strane, ne možeš da shvatiš koga je uzeo u vlast, samo napravi spisak ministara i u šoku si kako je mogo tog da uzeme za ministra. Ne znaš što on dobar ili loš, nego mu jednostavno odgovara školska sprema za tu funkciju, on se pita, čekaj, da je moguće da mi u Srbiji nemamo, ne znam koliko tih 13, na primjer, ljudi koji bi mogli da budu kvalitetniji, i svaku svoju trojicu najbolje. Da li moguće da ne postoji mehanizam za to? Da li moguće da ajde, mi svi moramo da budemo iz neke stranke, kad je moguće da izaberete iz te branše najboljeg čoveka, a on može da bude u stranci i da ne bude u stranci. Ovdje je reč u tome da on većinom mora da bude. E sad, ja samo razmišljam kao običan građanin koji razložno razmišljam zašto je na izlazim. Pazite, ima recimo nekih stranaka kad pogledam ko je tamo u stranci, kažem, Bože, pa ja sa ovim čovjekom ne bi uopšte nikad ni kontaktirao ni na ulici, kamoli da mi sad on odlučuje u sudbini. Imam sam te neke probleme kad su hteli da me ubaci u neke masonske organizacije. Ja njima kažem, jel ti možeš da mi kažeš ko je tamo već, znaš? Pa kaže, ne mogu. Pa kako sam zamislio tamo da odem? Što trebam prvo da me registrujete, pa onda da se ja bunim? Da se tek onda upoznate. Jer mi je taj pretio, jeli, nečim. U svakom slučaju, jako, to je dobro, ja sve zbog toga da bude to simpatičnije. Ali u svakom slučaju, jeste to tako. Danas me čovjek zvao iz Austrije, nešto mi nudio da budem u nekom timu. I ja mu kažem, ja nisam, ne želim da budem u politici, želim da budem samostalan, da mislim svojim mozgom. A da, ali nama to treba. Mu kažem, zamisli ti to, vi očigledno ne znate šta je sistem, kako to izgleda. Pa ne može da se okuplja, sad neka skupina se negde okuplja, ulazi u neku ulicu, neki broj. Pa to će skrenuti pažnju, ovoliko špijuna u našoj državi. Premreženi smo. Pa ne može da valjda to neko ne znate. Mislim, on kaže, pa znam, ali to bi trebalo. Pa trebalo bi, ali ne može. Dakle, u svakom slučaju tako ne funkcioniše država. I sve dok budemo imali ovaj sistem, a ovde je reč o tome. Dakle, reč o tome da Srbi i Srbija bi morali jednom da naprave svoj sistem. E kako to? Pa naravno da je to teško, jer te svi drže na uzici. Dakle, leva i desna strana se te drže, stavili su ti omču oko vrata i stežu ako nisi dobar. Šta mislite? I sad, ali ovo hoću da kažem. I sad ti recimo, ono što sam već rekao večeras,
Ako bi uspeo da obezbediš da te puste na miru, da im kažeš jednim i drugim, ajde, molim vas, dogovorite se kod toga. Samo nas pustite na miru, mi smo mali, propašćemo i bez vas i sa vama. Znači, ako smo glupi, propašćemo. Ako nas pustite na miru, mi nećemo ništa s vama raditi, nažal. Pustite nas da vidimo rane. Ja bi NATO i onim tamo na zapadu rekli, ako već ne možete da nam pomognete kad ste nam ovo sve uradili, uništili ste nam sve, infrastrukturu, zagadili ste nam decu, zarazili ste nas sve, možete da nam pustite da mi izgradimo to što vi niste mogli, ali da nas pustite da mi to izgradimo i nemojte ponovo da nas bijete. Ja sam pisao tekstove o tome, napisao sam tekst koje uslove treba postaviti Evropskoj uniji da bi smo ušli. Znači, mi njima treba postaviti uslove, ne oni nama. Ko ti postavi uslove, već ti uradio svašta i sad ti još postavlja uslove. Pa da li moguće da ste takvi, to trebaš da kažeš, pa da li moguće da ćete vi i dalje da činite te zločine? Ali to je zločin, sve što ste uradili, sad hoćete dalje da radite, pa dokle ćete sa tim, jer postoji negde. Verujte da sam, kada je bila šesta flota u Jadranu, bio je jedan tekst simpatičan po meni, ja sam im rekao, samo neka nam kažu ko je naš deo Jadrana. Jel mogu oni da kažu, ako su već ušli u Jadran, gde je naš prostor? Da li je to na 50 metara od njih? Da li imamo pravo? Ili je od obale pa nadalje? Šta je tu naše? Jel mogu to da nam kažu, kad su već uvalili se u naš prostor? A mi nikad nismo bili na njihovom prostoru. Znači, mnogi će umrati Srbi, kada nisu videli Los Angeles i tamo, ne daj Bože da su došli na brodu tamo i da su nanišanili raketama na neki američki grad. U svakom slučaju, hoće ovo, kad bi nas pustili na miru, ovakvi kakvi smo, a mi bismo se oporavili za 10 godina, izabrali bismo svoje ljude u vlast. Znači, zabrali bismo Srbe u Srbiji. Dakle, ne bi imali neke koji nemaju veze sa Srbijom. Ne bi imali ljude koji su nam nametnuli okupatori. Nego bismo imali svoje. Pa bi u toga što imamo izorganizovali se, ja mislim da bi bilo to i MOBA, bilo bi to i New Deal-a i ko zna šta sve, očistili bi se prevashodno u svim dimenzijama, i u fizičkoj, i u energijskoj, i u duševnoj, i duhovnoj, i stali na noge, i ja mislim da nas puste na miru, da imamo dovoljno svega što je potrebno jednoj zajednici da živi normalno sa svima u svetu i da ona svaki dan ima bolji dan od prethodnog. Mi sve imamo, svaki dan nam je gori. Nas samo čuješ, ovi su došla jedna vlast, opljačkali nas, dali, prodali, uzeli pare, mislim, ne možeš da veriš šta se sve nama događa. Sarađuju do te mere sa okupatorima da je to nepristojno. Dakle, ne možeš da baš toliko pretereš o tome ono što ti traži i što ti ne traži. Da li ste videli da oni, recimo, kad je ta saradnja sa okupatorom u pitanju, da li ste primetili da je ovde gotovo izgnan pojam izdaje posle 2000. godine, da ovde su ga obesmislili, da su ga ismejali i da faktički su ga poništili, da vi sve je moguće da uradite za u korist naših neprijatelja i niko nema pravo da to okvalifikuje kao izdaju, jer oni su bukvalno pojam doveli u pitanje. Pa mi se svi izdajemo, pa mi se nešto razumemo. Smilja Vramov je napunila, ko je danas? Danas 16. 16. Onda juče sam čestito rođen. Znači, Smilja ima, ušla je u 99. godinu. Ona je to govorila, kaže, nekad su se oni zvali izdajnici, pa petokolonaši, znači sve su neki bili. A sada su oni, kaže, neki saradnici, nemaju nikakvu etiketu. Promoteri ljudskih prava. Pa nema šta, mislim, ima puno tih. Zaštitnici, raznih vrsta. Da, ne, izdajnik, da se nešto radimo, evo kako to prosto izgleda. Danas je bila glavna vest kako je Nikolić kandidat za predsjednika. I sad sam ja razmišljao upravo o tim izdajama, kada oni pričaju ko je koga izdao, onda ispostavljaju se da su Šešelj izdali zajedno Nikolić i Vučić, a onda je Vučić izdao Nikolića i sad je problem kad ga postavljaju. Ja sam mislio, pazite, jako ovo jeste dnevno političko, ali je zanimljivo iz ovog razloga, da su pustili Nikolića da bude kandidat, ostala bi cela stranka. Dakle,
da su njega pustili, jer ne bi imalo nikakvog razloga da se nešto deli. Ali sad će se podeliti, znači sad imaju dve podelićice, a samim tim će dobiti duplo slabiju moć će imati. Dakle, da dobiju isti broj glasova, podelit će na dva, bez obzira koji je odnos snaga. S tim što pazite, odmah će Nikolić pokupiti rusofile, Vučić prozapadno. Znači, to su odmah rasepi mnogo dublji nego što treba. Vučić ako pobedi, on nikad ne bi, to je znao Nikolić unapred, nikad ga on ne bi postavio za premijera iz prostog razloga što Nikolić je pro-Rusa, ne bi Evropskoj Uniji to odgovaralo, tako da ne postoje varijanta da njega postavi za premijera, što znači da bi Nikolić, ako se, da se nije kandidovao, ili ne znam ni da li će se kandidovati, ali to je vest, ali on bi nestao, što bi rekli, nestao sa političke scene, ili bi otišao u istoriju, ali u svakom slučaju to njemu i lično ne odgovara, ali mislim da ne odgovara ni Rusiji u ovoj situaciji, jer Rusija dosta uticaj sad u ovo vreme na ovim prostorima, budući da se zna kakvi će slediti događaj i ko se zašto sprema, jer se svaki dan vidi izvesti iz Sjedinjenih Država što govori Trump, što govori Putin i tako dalje. U svakom slučaju, ova naša situacija u kojoj se nalazimo je direktan sukob opet velikih sila na našem prostoru ili sukob istoka i zapada, i mi tu supu kusamo. Dakle, to se vidi. Ja mislim da oni ne mogu da odustanu ni jedan ni drugu, jer nisu samostalne ličnosti politički. Samim tim, ovo sve što se danas dogodilo, ništa nije čudno, ali to govori tome da aspiracije istoka i zapada na prostor Srbije su ostale, i to je naš najveći problem, upravo ono što sam malo pre rekao, bilo bi divno pustiti nas na miru, ali vidite, onda da bi bilo nevažno, ali stvarno su se prešli. Ali mi se nalazimo, moj otac mi je govorio kao mali, da bi objasnio mi ulogu Srba kod nas, rekao je, sine, zamisli da imaš stan od nekoliko soba i ono najlepše i najvrednije verovatno bi stavio u dnevnu sobu gde dolaze ljudi, a ono što nije baš ugodno stavio bi na terasu. Evo, pa mi je odnosio da rekao zašto Englezi žive na ostrvu, a mi živimo upravo u dnevnoj sobi gde dolaze mnogi. Ipak smo mi prizvani da damo odgovor svima njima na neki način. I razvili smo taj, jer vam se čini da smo mi kao narod upravo pod tim neprestanim pritiskom i kao žrtve tog informatičkog bombardovanja i sijavanja strave bili prinuđeni da razvijemo imuno odgovor koji sada kao možemo kao pelcer, jednostavno da to je naše najveće civilizacijsko dostignuće sada u ovom prostoru, i treba to da baštinimo. Ali kad odete izvan Srbije, oni izuzetno cene slobodoljubivi ljudi. Pa imate slučaje da recimo jedni holandski navijači, da poljski omladinci, bez obzira što su jedno katolici, drugi protestanti, primate u Rusiji, da oni podržavaju i razviju transparent Kosovo je Srbija. Ne kao izražaj neke puke ljubavi prema Srbima, nego izražaj prema nekoj slobodi, tom odgovoru koji smo mi dali, prvi pre pojave sada Trumpa i Twittera i poraza tih mainstream medija. Pa Srbi, kada se posmatraju arhetipski, šta god nam se dogodilo kroz istoriju, smo uradili bar četiri stvari koje su zapamćene planetarno, a to je, prvo, suprotstavili smo se svaki put najvećem zlu na planeti tog vremena, to smo uradili, znači, i sa Turcima, i sa Austro-Ugarima, i sa Nemcima, i sa Amerikancima. Znači, najveće, najmoćnije snage sveta koje su pošle putem zla su uvek imali naspram sebe Srbe. Naravno, su Srbi mnogo toga izgubili u tim bojevima, posebno izgubili smo supstancu, posebno u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Dakle, mnogo smo ljudi izgubili kvalitetni, jer obično u rat idu kvalitetni ljudi, oni koji nisu, oni se sakriju, što bi rekli, pod suknju. E sad, ti koji se sakriju pod suknju, oni naprave sledeće generacije, ali u svakom slučaju mnogo vrednih ljudi su Srbi izgubili upravo zbog tog svog mentaliteta,
a to znači zbog svoje častoljubivosti, može se reći slobodno i bogoljubivosti i istinoljubivosti i dobrotoljublja. Dakle, imamo neke osobine koje mnogi drugi ne raduju. Mislim, ta srpska duševnost je isto čudesna. Večera sam spomenuo onaj primjer sa Hrvatom koji je bio pre neki dan među nama. Dakle, mi nemamo to zlo u sebi, ne mrzimo, iako smo stalno u toj paradoksalnoj situaciji da oni koji se otuđe iz srpskog roda, znači oni koji su naši odrodi, preoshodno odrodi, to nastali islamizacijom, govorimo katoličavanjem, urbanizacijom, makedonizacijom, kako god to nazvali. Znači, u svakom slučaju, ti naši odrodi su, eto tako, naš veliki problem. Naravno, ja mislim da su oni više svoj problem nego naš, ali u svakom slučaju, zašto je to važno reći? Takav narod kao što je srpski, još uvek je jedina šansa za opstanak planete. Dakle, ovde je reč o tome da ova planeta, tako kako se postavila, ide direktno u samouništenje. Dakle, ljudski rod, zajedno sa svim oni koji vladaju ovom planetom, ide u ambis. Zato što se tako uništava sve. Dakle, ovi do sad što su radili, oni uništavaju resurse, uništavaju i vodu, i vazduh, i tlo, i biljke, i životinje. Dakle, mi prosto svaki sledeći dan imamo sve manje uslova za opstanak. Dakle, na takvoj planeti koja u toj situaciji još razmišlja o sledećim sukobima, ratovima, da naprave tu zlatnu milijardu ili šta god, koji god koncept, on je opasan po ljudski rod uopšte. E, na takvoj planeti jedini srpski način razmišljanja, i to prevashodno svetosavski, može da nešto izvuče, a svetosavski pristup podrazumeva odricanje. Dakle, u toj situaciji kada više ne budemo imali ono što smo poništili, mi, svi ljudi, to što preostane, će imati problem šta kad nema. E sad, dakle, do sad je imalo, a sad odjednom nema. Kako sad se ponašati? E pa jedini mi znamo kako se ponašati. I zato sam ovako prosto srećan što sam upoznao ljude koje tako misle. Naprimer, ruski general major akademik Gennadij Jakovljević Temnjikov dolazi u Srbiju vrlo često, najmanje dva puta godišnje, čak i kuću tu kupio jednu, da bude tu što više. Na izvoru. Dakle, Temnjikov tvrdi da su Srbi narod koji će spasiti svet, i prevashodno to govori zato što mi još uvek govorimo o duši. Dakle, on nije našao u drugim narodima reč duša, iako mi, verujte, ja to istražujem, šokiran sam sa podatkom da se u duši ne uči ni u jednoj školi kod nas. Dakle, u duši se uči samo predmetu veronauka, koji ima nekih 9 godina valjda se taj obrađuje taj predmet, ali vrlo zanimljivo, to je jedine udžbenik koje možete naći besplatno uopšte kod nas, sve ostali se plaćaju, a on je besplatan i možete ga skinuti recimo na internetu. E sad, šta je tu zanimljivo? U 9 godina reč duša se spominje negde, ja mislim, 12-13 puta, od toga jedno 3-4 puta u onoj poštapalici do duše. Dakle, i nigde u tome se u svim tim knjigama ne piše šta je to duša. Ovde je reč o tome, ako bismo se mi izvaspitali u duhu svog maternjeg pristupa, ako bi naše majke bile obučene o tome šta je duša, pa ne bi učili samo dete da kulturi i jeziku i pismu, nego i duši, što je jako važno. Zašto? Zato što kad čuvaš dušu, onda zapravo imaš pravi odnos prema životu. Dakle, ovdje je reč o tome da oni smatraju, evo sad i Georgi Grabavoj isto to govori, to je isto vrstan naučnik, i govore o tome da ako se bude mislilo tako kako misle Srbi, onda će to
biti i spasenje za ceo ljudski rod, dakle, i za ovu planetu, da se ne samo uništimo, a to nam je suđeno sa ovim načinom razmišljanja. Upravo to je da te, što kaže opet vladika, rade nove nužde, rađu nove sile, i mi kad hoćemo da se raslabimo i kad hoćemo da otpadnemo, nama upravo naši neprijatelji kao neki teški prijatelji nas opominju da se vratimo i da progovorimo taj srpski, da se vratimo svojoj duši i da u njoj nađemo odgovore na ta silna njihova pitanja i te njihove skizofrenije i podeljenosti. I nije slučajno, i to jeste stvarno stav, da smo baš mi u ime celog čovečanstva stali na front, na crtu toj globalnoj nemani. Znači, neko je smatrao da smo mi kadri i neko nas je postavio da mi možemo da odgovorimo to. Ja sam vidio te naše otpore, vidio i učestvovao u njima, i u njima nije bilo mnogo racionalnog i svesnog, mi smo to lutali, nije to bilo mnogo po nekoj zasluzi i tako dalje, ali jednostavno smo reagovali onom svojom suštinom. I ovi naši neprijatelji kad nas analiziraju, taman kad misle da su nas obradili do kraja, mi ih iznenadimo takvim nekome. Ja sam jednom rekao negde, pa su to zapamtili, kaže, sve dok postoji jedan Radišić, Svetozar, oni nemaju nikakve šanse. Znači, da postoje takvi ljudi, a njih je u srpskom rodu mnogo, mnogo više nego što bi oni želeli, jer prosto oni nas ne smeju da ostave sebi iza leđa, a ne mogu nas probrati, što bi rekli, saznati gde se nalazimo i šta smo. Mi više znamo gde se oni nalaze nego oni gde se mi nalazimo. A ovde je problem, kad govorimo o srpskom suprotstavljanju zlu, pred svega mislim na arhetipski nivo, kao što ste vi to sad na neki način naglasili. Arhetipski nivo podrazumeva da mi to radimo zašto smo takvi. Znači, mi smo takvi genetski i takvi smo po mentalitetu. Znači, mi smo zapravo opet neka vrsta Božjeg programa. Ono što je čudesno za Srbe i što je meni drago, jer sam ovo kažem, meni drago što sam Srbin, srećan sam što sam Srbin, bez obzira što se sad događa s tom narodu, zato što najviše uče ljudi pod iskušenjima. Znači, najviše naučiš kada imaš neki izazov, iskušenje. Svakako nemaju ista iskušenja ljudi, Eskimi recimo, ili neki ljudi koji žive na Madagaskaru. Mi živimo na granici između istoka i zapada. Ne postoji gore mesto sa aspekta geostrateškog aspekta, ali ne postoji bolje mesto od Srbije. To je bukvalno Boži poklon. Dakle, imati to sve što mi imamo, upravo kažem da nas neko pusti, šta bi smo mi tu imali, ne treba nam more, što bi rekli, lako ćemo mi do mora, ali sve imamo i sve imamo. Čak su oni nama pomogli sa tom, ajde kažem, sprečavanjem industrializacije. Mislim, to koliko su oni uradili protiv nas, toliko su nas doveli do toga da mi sad možemo da razmišljamo da li mi uopšte moramo to da radimo, da li trebamo da preskočimo to. Pa planirali su oni nama, recimo, te prljave tehnologije, prljavu industriju i sve ostalo, da iznesete sa svojih prostora na ove prostore, da to ovde trune kod nas. To se nije dogodilo, mislim, iz hiljadu razloga. U svakom slučaju, to je prilično čist prostor, ali nismo, naši vladari treba da razmišljaju šta je to čist prostor. Nemaju, ja mislim, dovoljno obrazovanja za to, da je to osnovni problem, i plus te svoje saradnike, jer ne možeš da izabereš čovjeka koji ništa ne zna, recimo za ministra odbrane, i da onda tražiš od njega da te brane. Mislim, to oni rade, budući da je to moja struka. Nijednog od Davinića pa sve do ovog sadašnjeg Đorđevića, svi ti ministri odbrane nisu imali veze sa odbranom. Dakle, nisu ni školovani za to, nemaju iskustva, i onda to je sve, govorim samo o toj komponenti koju dobro poznajem, pa mogu to otvoreno da kažem na svakom mestu. Ali uopšte taj princip lošeg biranja ljudi je jako opasan za sve segmente nekog društva. Dakle, ljudi moraju da znaju, na primjer, premijer mora da zna šta su ključni ciljevi, on bi morao da zna šta su strategije, mora da zna kako se organizuje
država mora da zna koje sve funkcije postoje, pa da na osnovu funkcija napravi organizaciju. I onda kad napravi najkvalitetnije moguće, organizacija je uvek je posebna. Dakle, ne može da bude prekopiran, ne može da bude Srbija isto mala Amerika ili mala Rusija. Srbija mora da se napravi takva kakva je najbolja za određeno vreme i sa određenim resursima, određenim ljudima. Ja sam to doktorirao, jer mi je doktorat iz oblasti upravljanja procesima i u mom doktoratu piše kako napraviti najbolju moguću varijantu države. Dakle, sve mogu samo da uzmu taj program, može da napravi simulaciju Srbije i da premijer ima na svom zidu kompletnu simulaciju Srbije i gde god klikne da tačno zna ko je taj i ko je tu direktor i koju ima školu i zašto je tu, koji sastav ima i sve kompletno i da se oni kreću, znači isto ko na fudbalskoj utakmici, ko može da Messi bude skoro identičan u nekoj igrici, i takve simulacije se mogu napraviti, informatičari postoje, nisu to skupe stvari, znači može da se napravi vrlo kvalitetna država i da mi ne razmišljamo uopšte o tim svim problemima. Ja sam čak pre 30-ak možda godina govorio, može da se odbrani Srbija sama da se odbrani, da ceo svet bude protiv nje, samo treba da budu misleći ljudi u tom nekom timu koji će reći, pazite, pa vi možete da branite balonima od rakete, samo treba da znaš šta je problem rakete, na šta će se ona aktivirati. Možete da branite elektromagnetnom energijom. Ne morate upotrebiti ni jednu raketu, ni jedan top. Jednostavno treba samo da poznaješ nove tehnologije, da poznaješ dobro čime raspolažeš, da napraviš oruđa umesto oružja i da mnoge stvari rešiš i da niko ne sme da dođe, a ne zna ni zašto. Jednostavno kao što su Rusi uradili tamo u Crnom moru sa jednim razaračom kad nisu mogli da polete, nisu mogli... Isključili su im sve sisteme. To je sve moguće uraditi, samo jednostavno angažuješ najumnije u svom sistemu, pitaš ih šta ti znaš, napraviš te timove i onda im daš zadatke. Šta treba da urade i možeš da odbraniš, ma kakvi, prosto ne bi im palo na pamet da ti nešto rade. A drugo što mi ne znamo da razmišljamo, to je, sećam se, jedan tekst sam objavio u Reviji 92, kojim sam rekao, kad bismo mi hteli da ratujemo protiv Sjedinjenih Američkih Država, mogli bismo da izazovemo rat na nosaču aviona. Dakle, ovde sad reč o tome, oni tebi nešto rade, ti njima ništa ne radiš. Mi smo za njih neprijatelji, oni za nas nisu neprijatelji. Pa ne možeš da opstaneš ne samo u ratu, nego ni u miru, ako neko tebe zacrta, recimo, a to je još uvek izgleda važno u State Departmentu, da je Srbija zvanično njihov neprijatelj, znači oni za nas nisu neprijatelji, mi jesmo za njih, oni rade po šablonu, dakle, ono što se radi neprijateljima, to ni rade, ono jednostavno po algoritmu, a mi kao da smo pali sa Marsa, uopšte ne razumemo šta, i onda se žalimo, vidi šta nam rade, pazi šta je sad rade. Mene ništa ne iznenađuje od svega, ni jedan potez me nije iznenadio, ni Evropske unije, ni Šćepetara, ni to što njihove zločinske čuvaju, a naše ljude proglašavaju zločincima. Ja znam kad sam u Haškom tribunalu, kad su napravili onu optužnicu za ovoga generala Pavkovića, ja sam pročitao to. Tamo nema ni jedna istinita tvrdnja. I sad zamislite kako mi uspemo to da pustimo, da niko ne kaže da to nije u redu. Ili recimo da naši vladari, ako svi govore tamo u Haškom tribunalu srpski jezik, naši neće čak da pitaju te ljude, vi vidite da se mi razumemo. Da, potpuno se razumemo, jer bi trebalo mi sa Crnogorcima da imamo, zašto su oni se odvojili, da imamo prevodioce. Jer sad mi govorimo Crnogorci i bošnjački i hrvatski, kako moguće da neko nas posmatra sa strane i da nije ukapirao da mi govorimo svi istim jezikom. Pa ako govorimo istim jezikom, to se lako zaključi
ko je stariji za tim. Je, da. Znači, samo se vratite u 1820. recimo godinu i tražite od Hrvata da pokažu šta su napisali 1820. godine. Pre svog onog preporoda. Samo neka samo kažu nešto da pokažu. Da. Ja sam izazivao ljude, kažem, ajde recite šta ste napisali od 840. do 1840. Imate 1000 godina raspolaganja. Samo dajte šta ste napisali. Pokažite to. Ovde je reč o tome što to neće da rade vladari. Pa ko će to da radi? Neću valjda ja da radim. Vladar to treba da kaže. Da bi zaštitio interes svoje narode, on mora da kaže, izvinite, molim vas, vi ste dozvolili njima da oni manipulišu. Ja vas molim samo ovo, ustanovite ovo što mi kažemo da li je istina. Onoliko je istine saopšteno o svim mahinacijama i NATO-a i njihovih modaliteta, da, kao što je KFOR, IFOR, i svim vidovima. I sve, znači šta su sve uradili, šta su radili na Markalama, šta su radili u Srebrenici. Pazite, Tuzlanska kapija. To njima govore njihovi ljudi. Da. Iz CIA govore, mi smo radili to i to. I to ne uvažava Haški tribunal. Oni uvažavaju nešto što je smislio njihov taj nalogodavac. Dakle, imamo, pazite, da, ako sve to, da, uzmemo obzir, dakle, opet govorimo o vlasti. Vladari trebaju da budu jednostavni. Mi smo to, kao što je sad pre neko večer rekao Aleksandar Vučić negde, ja sam pokušao to, a oni svaki 15 minuta su menjali. Ja se sećam toga, ne mogu da verujem, mislim, čitava mama priča. Da. Pa ja znam da će menjati svaki 15 minuta. Pa da li moguće da on ne zna da će? Mislim, nije valjao da su ga iznenadili. Nisu mogli da ga iznenade. Ali šta je što? U nama priča kako oni nisu dobri. A mi znamo da oni nisu dobri četvrt veka. Dakle, mi znamo tačno, svaki običan građanin zna da oni nisu dobri i da će to uraditi, i oni su to uradili. Dakle, šta je, u čemu je stvar? Ovdje je reč o tome da neko treba sa nama da radi, da nam kaže, narode moji, evo ja otvoreno, ja sam ovo njima rekao, ovo su oni rekli, oni nama to ne daju, završena priča, oni će napisati ovo, mi ćemo da uradimo ovo, pa to ništa, to treba da radi. Pazite vi taj paradoks da oni sve vreme, upravo evo sad smo došli u fazu, čak i da predstavnici vlasti svedoče svu nepravednost od njihovog odnosa prema nama, kroz te primere. Ono što je narod, što vi kažete, zna već od početka našeg intenzivnog sukoba sa njima, koji je vidljiv, o onom nevidljivom, naravno, koji traje stotinama godina, pričamo u ranijem delu emisije, i da pored svega toga, prosta implikacija, oni kažu da, mi idemo u taj sistem koji je nepravedan, koji je lažan, mi idemo ovo malo ovih naših preostalih državnih i narodnih ingerencija da prepustimo njima, a oni će sa ovim merilima koji mi sad svedočimo dalje da postupe iz nas. Zato što mi znamo napred, tačno znamo šta će uraditi. Da. Ovdje sad reč o tome, zaista izgleda suludo, ono razjapili su onoliko ku krokodil, što bi rekla, mi idemo lepo u to da nas progutaju. Dakle, samo pitanje proces varenja, posle toga kako će to izgleda. Ali u svakom slučaju, ono što se nama događa, i opet neću ništa novo da kažemo, naši ljudi trule tamo po različitim apsanama, što bi rekli, po svetu, a pritom bi te iste ljude u Hrvatskoj i na Kosovu ne samo odlikovali, nego bi dizali spomenike. Ono što ja ne bih uradio nikad, možda da to može da uradiš, pozvao bi te ljude nazad, ali ne bi im dao odlikovanje. Znači, nećete dobiti odlikovanje, jer Evropska zajednica to ne da, ali je greh veliki da one ljude koji su za druge narode heroji, da oni tamo istrule do kraja života, zašto to nije više greh neprijatelja, to je naš greh. Dakle, ovdje je reč o tome kako možeš da daš nekog svog čoveka neprijatelju. To je u zakonu pravilu Svetog Save bilo tačno definisano šta se događa sa nekim ko izda, a ovo je neka vrsta predaje svog čoveka neprijatelju. To ne postoji veći greh od toga. To su radile naše vlasti
Dakle, zaista, kad nekom kaže naše, nekad mi teško padne to reći naši su. Znači, kako može naš da radi protiv nas? Znači, onda nije naš. U svakom slučaju, se to dogodilo u srpskom rodu i mi imamo veliki, veliki problem pred budućnošću. Dakle, sad kako ćeš to da opravdaš ikad ako progledamo i ako se nešto dogodi pozitivno sa nama? To je velika istorijska sramota. Jer će ostati jedna istorijska ljaga, a mi smo svedoci te ljage i što je veliki problem, jako malo ljudi uopšte hoće nešto i da napiše to mi da kaže. Dakle, mi imamo sad problem što smo do te mere, ajde kažemo, okupirani, da nemamo smelosti ni da kažemo, jer se sad plašimo to isto kao Amerikanci. Amerikanci nemaju nikakvu slobodu i učili sad smeju da kažete formula država i sad mi ispade da idemo ka toj vrsti demokratije kako je u Sjedinjenim Američkim Državama. Oni su recimo ubili tamo Miltona Coopera, to je onaj čovjek koji je napisao knjigu Cooperov dokument, samo zato što je pisao o grupi Majestic, o tome što su oni u to vreme znali o vanzemaljcima i sličnim stvarima, znači do kraja, on je jednostavno ubio čovjeka. One novinare koji su pisali o napadu na njurške blizakinje, one su ih ubili. I po svoje knjiga 11.9, gde su naveli imena i prezimena. Znači njima kad neko ne odgovara, oni ladno ubiju te ljude. Naravno i kod nas se događa ubistvo. Ja kad razmišljam o tim ubistvom, isto govorim opet o demokratiji, da možeš da veriš. Nekog od ubijenih ljudi, svi se založe za njega da se ustanovi ko je to uradio, naravno neuspešno, a ima ljudi koji su isto stradali, recimo uvek se setimo onog Maleševića, Dragana Maleševića, Tapija, niko ne spominje više njega. Kao da ga nikad nije bilo, zanimljiv slučaj. Svi su neki ovdje politički, a on još vodio neku ložu, ne možeš da veruješ da postoje to u istom društvu. Sad pričam to, šta znači, kakav je to odnos prema različitim dušama u našoj državi u kojoj mi govorimo o nekoj čestitosti. Mislim, tu nema čestitosti, što bi rekli u narodu, ispod nokta. Mislim, što nema. Mislite, taj udar na sistem odbrane, kada vi neko ko treba da bude simbol odbrane i simbol borbe za slobodu, a to su pripadnici vojske, kada vi ne samo da ih ne nagradite, kada vi ne samo da ih stavite u centar pažnje i divljenja da bi novim generacijama predali tu potrebu da se brane, ne da atakuju, nego da se brane, da sačuvaju svoju slobodu, kad vi takve ljude odvedete neprijatelju na pogubljenje, pa vi onda radite najgoru moguću stvar bezbednosti vaše države. I hteo sam još ovo da kažem, jeste primetili da gde god nastupa imperija kad je u pitanju vojska i u vezi sa stručnošću, da uvek se ponavlja floskula, fraza o civilnoj kontroli službi bezbednosti. Tu sam svedok, mislim, pošto sam bio portparol vojske Jugoslavije, sve te susrete, ono, zakon o amnestiji, civilna kontrola vojske, čak i naše kolege su saučestvovali, da ne kažemo, opet u saradnji sa neprijateljima i pravili su tako centar za civilno-vojne odnose, na primjer. Mislim, pa smo imali, oni imali problem sa mnom, a imamo problem sa njima, pa onda znam. Ne, nego ja sam zaista zahvalan za ovo što ste spomenuli tu temu, ne samo vezano za ljude koje smo mi isporučili, nego odnos prema vojnoj profesiji, što je vrlo zanimljiv. Mislim, to mora da se kaže. Prvo, država se ponaša prema vojsci, sopstvenoj vojsci ili onim garniturama koje su se borile protiv neprijatelja, mislim, pred svega u NATO agresiji, kao da smo mi neprijatelji. Znači, došli su do te mere, što je naravno velika sreća da nas nisu sve pohapsili koji smo bili u odbrani. Mogli su da nas i pohapse. Mislim, ništa ne bi se dogodilo. Može neko da bude izručen Hagu, a ostali koji su bili tada uniformisani mogli su nama svima nešto da prikače pa da nas savese u zatvor. Ali ono što su uradili
Znači sad treba budemo srećni, posebno da budemo srećni koji smo dobili još i penziju, mislim. Jezda nam uzimaju to, tu pe, od penzije. Ne uzeme MMF da se vrati koliko kredit. Koliko hoće, da, ne znam šta da. Za koga, ali u svakom slučaju veliki je to problem. Nisu stradali oficiri samo, nego kako su stradali? Jesu stradali oficiri, ali nisu samo oni. Oficiri su stradali tako što je izvršena neka vrsta čistke i već posle 2000. godine, znači te vlasti, što je vrlo zanimljivo, pazite, 2000. godine, 5. oktobarska revolucija, oni uspeju da jedna garnitura koja je plaćena s polja, i sad svi znaju da je plaćen, Busev se, čak i Jakšić da. Je bio srećan što učestvo u tome, a i Milomir Marić je učestvo, i on bio srećan, i to isto kaže, mislim, on je pomagao samo, davao je ovim ljudima koji su na ulici vodu, pa, tako da on i on se pravda da nije bio materijalno, znači nije direktno učestvo, šalim se, da. Ali ishod te 5. oktobarske revolucije je da i dan danas svi novinari su ostali na tim mestima, ali to su njihovi novinari, petooktobarski, i svi, sva diplomatija nam je još uvek njihova. Ljudi koji su oni žigosali, koji su se borili za srpsku stvar prevashodno ili za nacionalne interese, novinari poput Milijane Baletić, nju su proganjali, nema koje nije proganjao, nisu uspeli da je nađu, znači, ko zna šta bi ju uradili, nisu našli materijalne dokaze da ona nešto uradili, budući da je bilo ovaj ratni izveštač, ali sve što su mogli da je rade, radili su, i ono psihološki prevashodno. Pa onda tu je Branka Čuljić, pa onda pokušavam da se setim, na neki način je Olivera Miletović, nije ni njoj lako, što bi rekli. Da. Dakle, postoje novinar, recimo bio je Milorad Crnjanin, pa i on gubio, sad se polako vraćaju neki od tih kadrova, ali u svakom slučaju vrlo zanimljivo, oni su rasporedili svoje snage, niko ih ne dira, dakle vlasti se menjaju od 2000. na ovom, ali niko ne dira kadrove 5. oktobarske revolucije. Pa oni su raspoređene na direktorska mesta, što je vrlo zanimljivo, po bibliotekama. Ne možete da spomenete ništa protiv Srpske akademije nauka, jer su tamo raspoređene opet ljudi koji ne nastoje ništa da urade u korist srpskog naroda. Ja kažem u korist srpskog naroda bi bila istina, da ovo što ja pričam, na primjer, ne moraju da fabrikuju, ne treba ništa tu da urade, samo da ako je Olga Leuković Pjanović napisala knjigu Srbi narod najstariji, neka idu po knjizi i neka ustanove da li je istina ili nije istina. Dakle, šta ona tamo uradila na osnovu 9000 stranih izvora, doktorirala u Sorboni i najvjerojatno otrovana, dakle, i vratila se ili pritrovana ili otrovana u Srbiju. Ja hoću da kažem samo za nas oficire, dakle, mi smo sklonjeni, svi koji smo bili učesnici u ratu. Američki generali kada učestvuju u ratu, oni su dragocenost, oni idu iz rata u rat, i što su više iskusni, veća priznanja imaju, i imaju veći status i bolje žive njihove porodice. Naši oficiri koji su imali iskustvo u ratu, branili se od agresora, su sklonjeni, i ostali su oni koji nisu učestvovali, što znači neiskusni ljudi. To je normalno ako okupator odlučuje da to bude tako, to nije sporno. Ali ovde je problem u tome šta se dogodilo sa porodicama vojnih lica. Kažu da je pre neki dan ministar odbrane posetio jednu kasarnu u Novom Sadu, gde su još uvek raspoređene porodice vojnih lica. Imate, znači, od 1991. godine počeo progon iz prostora i Slovenije i Hrvatske, i mi sad još uvek deca i žene, i mislim, onako da su one krivile za to što su sa nama, one su i ceo taj, kako mi misle da vaspitaju tu decu, ta deca su odrasle, recimo, od 1991. to znači koliko imaju godina sad,
Znači imaju 25 godina koje se taj dan rodio. Kako ćeš ti da objasniš toj deci da ih za nešto drugo privoliš kada oni znaju kako su živjeli, gde su živjeli, u kakvoj zemlji živjeli i kakav je taj odnos države prema tim ljudima. A da ne pričam o invalidima, ne pričam o prognanim licima, znači svi su oni. Pazite, ni borba, na primjer, mi imamo dovoljno dokaze što su radili u tim žutim kućama. Postoje knjige o tim stvarima napisane, niko ne odgovara za te stvari. Niti mi pokrećemo neke te procedure da odgovaraju ti koji su vadili organe, prodavali organe, koji su, evo, ona je divna knjiga što je Veselin Dželetović napisao, Srpsko srce Johanovo. Mislim, samo da malo pođu kroz te knjige koje sam ja, recimo, pročitao, imali bi o čemu da misle i šta da preduzimaju da bi zaštitili svoj narod, jer mi ipak ne može neko da napravi od nas genocidan narod, a da nam se sve to dogodilo što nam se dogodilo. U tom smislu sam zahvalan na tom pitanju, jer mislim, ne znam, šta će oni raditi sa uopšte svojim licima, uopšte, ali su se ogrešili ovo još jednu generaciju. Podseća me na vreme kada su vraćali po neki put, što bi rekli, tri puta vojvodu Mišića u vojsku, možda će im zatrebati u nekim sledećem periodu neko od branilaca, ali ne znam kako su oni to zamislili. Ja mislim da nama treba da se izvini i istok i zapad, pošto sam takav čovek, pa mogu to otvoreno kažem. Nama treba da se izvine i NATO i Evropska unija, ukoliko hoće da sarađujemo sa njima. A treba da nam se izvine i Rusija, odnosno Ruski, kogod to od njih predstavlja, za ono što su ćutali dok su nas raketirali, što nisu nijedan veto povukli, što nije niko učinio ništa. Neka nas se oni prvo lepo izvine na našem narodu, pa onda možemo da sarađujemo. Nije lepo da se prećuti jedan istorijski period, zato što mislim da su to radi čistote svoje duše, treba da rade jedni i drugi na tome, ukoliko misle da i oni imaju bolju budućnost, jer ta budućnost ne zavisi od njih, nego i prevashodno zavisi od Boga. Tako da kad neko ne shvati, ako je lopov, da ne može da se to sakrije, jer ne može sakriti od sebe. Ako si lopov, onda ti znaš da si lopov i Bog zna. Znači, to je sasvim dovoljno za to da imaš greh i da imaš velike problem. Gospodine Radišiću, evo, polako privodimo emisiju u kraju. Ova dva sata su prošla jako brzo. Bićemo slobodni da vas pozovemo opet, da budete naš gost. Ima još toliko stvari. Lepo mi je ovde, posebno zbog ovog. Da, evo da spomenemo još jednom naše sponzore, koji ovaj NATO tirac za svaku srpsku kuću. Obrišite NATO, blato NATO, to jeste jedno za drugo. Da pozdravimo sve vas koji ste učestvovali. A dobim poklon jedan takav od sponzora. Da imam tamo da stavim ispred. Dobićete, evo, vi ste promoter. Mi smo i pokrenuli uz pomoć ovog medija jedan foto izazov gde se ljudi slikaju sa otiračima ispred svojih kuća, da pokažu da se ne boje, da slobodno otiru na to, da nemaju nikakav problem. Da ga očistimo. Da ga pročistimo, tako da ga očistimo, da ga nema, jer on jedino tako može da se očisti. Da pozdravimo sve vas koji ste učestvovali i slali u ovom četu uživo na YouTube-u, na Skype-u, je li tako, i Miću i sve ostale naše stalne slušalce, i Dragana i Nikolu i Krstana i ostale i Viktora. Pozivam vas, eto, ko nije ovo mogo da odgleda sada, možete odloženo na YouTube-u. Jel da, vidjet ćemo, signalizirali ste nam da smo imali izvesnih problema sa tonom, to ćemo otkloniti u ovom konačnom snimku. Još jednom da vas podsjetimo na akciju koju organizuje Asocijacija srpskih internet medija u subotu 18. februara u 12 časova, a to je podrška našem narodu u Crnoj Gori i da im budemo da iskažemo protest protiv progona kojim su oni izloženi, upravo tih i takvih NATO struktura. U Knez Mihajlovoj, evo, pomažu mi naši ljudi iz OFA ovde. Još jednom vam se zahvaljujem, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam.
i nadamo se da, eto, da se vidimo uskoro, ima uvek interesantnih stvari s vama da se razgovara. Ja vas pozdravljam, doviđenja i prijatno.